pozdrav svima ljudi, moje ime je Dejan i evo nas u novom klipu igram na Hive na Survival Against 4, ali nismo sami, sa nama je Dutke, pozdrav Dutke. Pozdrav. I da, rekao sam da igram na SG4 i ne znam, ja, gde ćemo, na rutu sa MCSG-a, iako često li uopšte nisu. Isti, skoro full iron, GG. Ja budem ten skill dobio. Trebaju mi samo patikice sa full iron, ladni. Ja sam imao isto tako full iron, nešto ali za džabe. Znaš gde sam ja? Ti. U salt. Kod kućice ono kao. Čuti. Šta? Ja sam na ista lik bi otišao na rutu. Govna. Znaš kako si mi ekstra opremljen, imam isto ono nač. Ja idem kod aerodroma, tamo da uzmem ono. OP mesto sa 7 česova, njak. XD. Znači, ne znam da, o čemu ćemo da pričamo. Pa što vam stvar da. Nice. O čemu ćemo da pričamo danas? Imaš neku posebnu temu? Ne znam. Možda bi mogli o... Ne znam. Zanim, imam 90 FPS-a i tako mi stoji. Pa da, to kad snimam. Ograničeno je. Aj bli, ne znam. Samo molim Boga da su isti častovi kao na MCSG-u. Nemam patikice. Imam ja sve gold. Ubio sam lika. Nice. Polako mi poneste hrana. Čekaj da uzmemo one častane. Brzo da me neko ne napadi. Ne duvam u mik, u prošloj epizodi se RVP-om sam duvam u mik žestoko, ali radimo, evo ovde je tim kod mene. Da, i predobro se opravljeni. Ček, uzivam často, idem da te spasim. Znači, možeš kod, kod voza. Kod voza, ja sam na soprednoj strani. Okej, samo dolazi kod kućice ono, s vozom. Idem, AT&T. Ja se krećem, gledam u nord. Na nord? Da. Tamo kao onoj, ka aerodromu. Idi ka tamo. Okej. Okay. Ja sam na aerodromu. Znaš da je ona zgrada velika kao? Aha, kod Pavna. Da, tu sam ti ja. Idem ja, lazim od iza. Lik se predao, lodnjaka. Evo me. E ljudi, to nikad nemojte da radite, znači nikad se ne predavajte. Uvek se borite do kraja koliko god. Kao prostor, onda ja pola srca ili za malo da prebija. Da, pola srca je lik došao strafing for the win. I skinuo me na 4H. Gde si? Ajmo si pun. Tu sam kod spavna. Ja sam na spavnu. Evo ja, šta si iće? Evo ja sam tu trčim oko. Evo, evo vidim. Jo. Ima da kraftujem hlebac. Ali imaš što mač? Da. Čekaj, imam buci gold. Imam ja za tebe. Ne, imam. Evo ti ovo sve. Drži gold buci. Thank you. Da stavim nešto što mi ne treba. Evo ga li... Ne, to je ovca. I lik. Ne, to je konj. Tamo su bila dva lika, pa možemo da ih napadnemo, sad smo tim. Stavio sam majicu. U, konj! Give me your ladder! I need to craft nothing. Nothing. Ajmo. Imaš više grad viška? Jep. Daj. Ajmo sad dalje. Ovdje nisam pokupio uopšte česove. Pa ne znam, malo je glupa epizoda jer nemamo nikakvu epizodu. Jer nemamo nikakvu temu. Eto vidite moje. Kao uvek. Čekaj, svi kreditovi su na drugom mjestu. Ja mislim da to ima. Ne. Nigde. Okej. Okay. Evo, to mi se jedno ne sviđa kod Hive-a, ali sve ostalo pokidao je MCSG. Znači, Hive je ljudi po meni, moje mišljenje, MCSG rastorio. Znači... E tu je bio lik, da znaš. Imaš ovde... Šta? Kada se zove? Pantalone. Imam chain. Ja sam full chain. Chain. Full chain. What da vidim. Loš item. Čekaj neko mi pucam se. Daj. Apex. Pozdrav Apex. Da. Nice. Items, dude. Ovdje, možda ima ovdje nešto, nikad nisam bio ovdje, ali ima svi. Gde? Ovo je kao mali kram bečić. Nema ništa. Okej, možemo da nastavimo dalje. Gde si? Kaj si skoja, razumijem. Idem ja. Zašto ovaj crate stoji na labi? Zar nije biš li tu bio pre button da aktiviraš da se ruši to dole, taj grevo? Ne. Ne znam. Isi pokupio ovaj most OP? Ja sam. Dobro, tako ga mi zove. Meni je to most OP, vidite koliko ima. Ima jedan iza craftinga. Ajde, jel dolaziš? Ko sam? Jo.
Ne znam gde su likovi ostali. Jo. Si vidio onu vatru što je bila tu? A, da. To sam ja bio, ubio lika. E, dva lika. Čekaj, izlazim. Brži. Gde su? Tem. A jadan. Tem. Ovi ne znam da trči lik. Da li ne zezaš da ne znaš da trčiš ludaku jedan? A mi se tako jadno palimo u ovaj flint and steel. TNT. Ne skidi to toliko. Imaš jedan za mene. Šta? Evo ti, da izgledaš fancy isto ti. Ne imaš jedan za mene. Šta? Ne, imam samo jedan, ne znaš dobro biti. Da je ovdje rasporedim item. Malo sam ga zapalio, bro. Slučajno sam postavio govor. Ne znam za šta će nam bone ovdje. Bone? Nemam pojma propoj to što ti više. A, počelo je da laga. Vi to u klipu ne vidite, ali meni znači žestoko laguje kad snijem sa trepsom. Kvalitet je ogroman i tako neke stvari, ali izdržat ćemo. Vjerovatno ću sljedeći... Moj OP žuti fishing rod. Žuti? No. Ti si Pikachu. Pika. Nisi pokupio ovo? Jesam. To sam bio kad te na... Sve. Ajmo spawn, možda nađemo neki tim da ih rekao. Ovdje ima još jedan čas, možda nikom ne uzim. Ovca! Druga ovca! Nik, uzis. Ajde. Koliko imaš hrane? Onako. Ja moram da kraftam dva hleba. Hljeba. Hajde te na spawn. Ajmo. Aaaa, kako mi drhti kapak, what the fuck. Znači, ne verujem. Ovo epizod će biti možda All guys come spawn. Pa ja sam na spawnu. E, ja tu nekako. E, vidim ga. I to tim, moram da žmurim, znači, ne mogu da s pvp-am žmureću, fuck, znaš ko me boli. Okej, ne znam da li ste čuli ovo, ali... Evo, leđa! Gdje mi ušli su ovo? To. Kako se nije zapalio? Odgurnao si ga fishing rodom. Pa, si vidio? Ajde, skači dole! Tiša sam. Ovi su tri tim izgleda. Gdje ste? Pazi, gurnut ćete, ne. Ajmo. Šip. Šipa i čuti, ajde. Znači, tim juri tima, a dva tim juri dva tim. Ovo je smiješno. Ajde. Le. Tad, clean up crew, niggas. Oh, that failed. TNT od druga. Biću full iron ako ubijem ovoga. Što bi kill! That kill! That item i pokuplje vi. Da. Daj mi nešto. Evo ti itemi. Tako sam ga vol. OP. Čekaj, dolazim vam. Ajmo na njega. Dead match. Znam, ali ajde ipak da ga ubijemo. Da bude nas troje na dead match, kako smo navikli. E, vraća se po mene. Ne, vraću se ipak. Krenuo je pa je video da smo zajedno. Ne znam zašto se okrenem da vidio Lidane. Ima F5. Da. Vidi ga. Kad imamo koju strelu da ga... Desiti. Iza tebe. No! Viži. Nisam se nadao da će me napasti kada dobiju prokleti hitera. Biće low. Da. A, ne mogu da pogodim. Ja sam low, mislim nisam low, fali mi 3 srca. Nema veze za što je ranje. Kreni. Ja uvijek zaboravim da odmah krene deathmatch. Ona uvijek se ovdje šteka, ne znam još koga glumio. Vidim ga. Idem na njega. No! Ja sam skoro dead. To si ti, jo? Aha, ovo ti je lik. Ovo će da umre. Boost me na njega. Čekaj, ajde. GG, još malo. Ajdeš, koji hit? Još. Vratilo. Sa strane me onako boosta. Vratilo me, čekaj. I meni isto. Još malo. Pazi! Šta? Ajde ti tog, ja ću ovog. Misliš, umao sam. Zezaš? Majke mi. Fuck! Ovo je neki pro. Evo me. Ovo prvo mi se čini.
Šta? Ko prvo? A ne znam, zapalio sam da isto živ. Ima si upaljač. Da. Oh fuck. Oh fuck. Fuck no, gledam. U, vidi ovaj Ali skočio. Gdje on je? Ovo, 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 metalje. Ovo, ovo, fall damage, i pobjedit ćeš. Da budi treća pobjeda za redom. Molim vas. Treća pobjeda za redom. Please. Please. Ajde, šuti. Ne! Malo višlje. Ne! Ovi će se nahilovati. GG! GG! Da, to je bilo to ljudi u ovoj epizodi. Nadam se su živjeli. Ne zaboravite like, komentar, šta šerujte, subscribe-te. I dva diamonda. Pozdrav.